dva udara koji su u poslednje vreme COVID i uticaj na ekonomiju rata u Ukrajini, tako da ono što se globalno dešava i utiče na GDP je inflacije, ograničenje lanaca snabdevanja, pandemija i rata u Ukrajini. Ovo je otprilike bilo do 2021. godine, vidite, dva pika, jedan izazvan globalnom finansijskom krizom 2008. i 2009. godine, slično tome je bilo i utjecaj COVID-a od 2020. i 2021. a onda smo došli do uticaja rata. Još se nismo oporavili od pandemije COVID-a, došlo je do uticaja rata u Ukrajini i vi možete da vidite kako je to uticalo na projekcije na 2021. godinu i na ono što se dešava 2022. godine. Prema tome, veliki pad GDP-a u celom svetu, a možete, ove podatke imamo i za sve ostale države sveta, znači iz izvora. Srbija je planirala više, ali 3,5 je otprilike ono što se sad dešava, a pitanje je šta će se desiti do kraja godine. Možete iz ovo vidjeti da su ispod 3% crveno obeležene GDP, a one koje su najzelenije, one su iznad 6%. Srbiji nije tako loše, u zelenoj je, ali cena rata na inflaciju se vidi da nije mala u svakom slučaju. Inflacija koja preti, videli ste da je sada otprilike 10,4 u Srbiji. Tako da su prognoze smanjene, malo pre ste videli da je otprilike 3,5%. Sve su bile pod uticajem ovih problema koji su se javili. Direktne strane investicije za Srbiju nisu tako loše, znači od 3 milijarde, prosek 3 milijarde, 3.800 i tako dalje. U prvom kvartalu 2022. godine imali smo 0.7, što bi otprilike pratilo trend da bude negde oko 3 milijarde, ali opet kažemo, ne zna se šta će se dešavati posle ovog uticaja. Pirotski okrug. Pirotski okrug, 24.000 uposlenih, i dominantno se 16-17.000 u Pirotu. Uporedna analiza plata koju možete vidjeti, gde smo posmatrali Republiku Srbiju, Beogradski grad, grad Niš, Babišnice, Bela Palanka, Dimitrovgrad i Pirot, otprilike ovako izgleda, a ukazat ću vam sada na to da je iznad tog proseka, iznad srpskog proseka, Beogradski region, koji je ovaj prvi. Niš i Pirot su ušli u neki prosek sredine. Tako da možete vidjeti jedan drugog na neki način jure, ali Pirot je bio bolji od Niša dugo vremena, a onda ovo je posmatrano sad 2021. godina, od prilike smo slični, nekad oni bolji, nekad mi. Ali Dimitrovgrad, Babušnice, Bela Palanka ulaze ispod proseka i vidite da je tu Bela Palanka sa najnižim platama u Pirotskom okrugu. Ovo sve ukazuje da treba uraditi neke mere za povećanje kod njih, ali to smo uvijek bio takav odnos, ali šta bih rekao, čini mi se da je velika disproporcija između Pirota i Niša, znači jugoistočne Srbije i Beogradskog regiona. To je bilo slično uvek, ali eto, mislim, nastavlja se taj trend. Kako će izgledati budućnost, šta treba raditi? Verovatno svaka kompanija treba da napravi reviziju dugoročnih svojih planova i menadžment sistema. Ono što će se sigurno dešavati u svetu je da proizvodnje moraju da se organizuju bliže mestu života, znači morat će da dođe do regionalizacije proizvodnje, morat će da dođe do outsourcovanja, za različite od globalizacije koja je odvela sve na neku drugu stranu, sada će vjerojatno doći do vraćanja proizvodnje regionalnog moda, a i izvori snabdevanja zajedno s tim moraju da budu više bliže mestu rada. A to je sve zbog ono što je rekao, zbog globalnog lanca snabdevanja koji je napravio ogromne probleme i kada su bile zatvorene luke, zato što je to bio način borbe Kine sa pandemijom, to je instrumentno uticalo na zatvaranje mnogih radnih mesta i mislim da će sve da se okrene, ceo da počne da radi regionalne fabrike i regionalne proizvodnje repromaterijala.
i s druge strane snabdevanje iz više izvora, to je, od nečeg što, to je nešto što je dosta važno i normalno 4.0 industrijska revolucija, to je korišćenje novih tehnologija, veštačke inteligencije i sve ono što to nosi, to treba da bude nešto što će uz regionalizaciju da vrati stvari nas.